Ukoliko ste se nekada zapitali kako izgleda briga o više od 100 pasa, Udruženje za zaštitu životinja Fox iz Stara Pazova ima odgovor. Njihova misija nije samo spasavanje pasa sa ulica, već i pružanje neophodne veterinarske nege, smeštaja i ljubavi kako bi im se osigurala druga šansa za srećan život. Prošle godine, negde od avgusta meseca, smo dobili, da kažem tako, pojačanje od strane većeg broja volontera i tu smo počeli još intenzivnije sa tim radom, tako da smo stvarno negde od septembra sklonili baš mnogo, pomogli mnogim životinjama, uradili smo jako puno sterilizacija i udomili smo stvarno puno pasa. Da kažem, negde, na primjer, od polovine septembra, to je neki broj koji je do 70 pasa udomljenih. Jedan od najvećih izazova sa kojim se udruženje suočava jeste nedostatak resursa, ali i prostora za smeštaj tolikog broja pasa, pa se veliki broj njih nalazi i u privatnim pansionima. Ova zajednica opstala je pune 4 godine samo zahvaljujući donacijama, podršci lokalne samouprave, ali i posvećenim volonterima. Pošto smo mi neprofitna organizacija, mi zavisimo od tih donacija i od te pomoći. Da bi mi mogli nešto realno da radimo i da pomognemo tim životinjama, to iziskuje stvarno veliki deo finansija koji treba obezbediti. Od veterinarskih troškova, od smeštaja pasa, prevoz. Pored borbe za dobrobit pasa, udruženje aktivno radi i na podizanju svesti o važnosti zaštite životinja i odgovornog vlasništva. Ono što bi najviše hteli prosto da apelujemo na ljude je da ne kupuju pse, da udome pre svega, zato što su stvarno spašeni psi jako zahvalni i oni to pokazuju svaki dan prosto. Ta ljubav i zahvalnost, to je nešto što ne može da se kupi. Rada, Astor, Charlie, Srna, Đole i još više od 100 drugara sa nestrpljenjem čekaju nove vlasnike i samo svoj dom, koji će sasvim sigurno ispuniti toplinom, srećom i ljubavlju.